Kad Svetozar Murgaški se odluči za tov junadi, onda tu ima mnogo dobrog i za njega i za druge. Naime, Cveta zna da namiriše pravi posao, zna gde će izvući najveću dobit i onda ni ne čudi što se odlučio na ovaj korak. I zaista lepe slike sa imanja familije Murgaški. Na jednoj strani junad, a na drugoj ovce. Biće para kod Cvete Murgaša. A sad došlo vreme da i on nešto o novom poslu u kojem je o tovu junadi kaže. Moraš svašta i raditi. Ne može samo ovce i svinje, moraš i junad da to viš. Ovo su od marta meseca, to je donova i sjenice jedan. Čisti simentalci. Zašto si odlučio za junad? Pa ja sam teo još i ranije, ali ne, moš ti... Kad treba dosta novaca da se kupi telad, kad se skupa 735 evra je komad košto, ako se ne varam. Po detaljno, obično i livačko seno, pa ima hrane, hvala Bogu. Pa cijelo leto ili je kosačica zakačena za traktor ili grablji. Svega obrok jedu, dobar. Lom kukuruza, to prekrupimo i onda ječma. I šta ja znam. Sin rani to i nemam pojma. Je lakše od ovaca da se drže? Pa lakše je narani zato što nema da se čuva i to. Lakše je. Pa sad je oko 400 kila komaca u proseku. Dok li će da to vidite? Pa da budu jedno 556 kila, šta ja znam. Hrane, najvažnija hrana. Ako nemaš hrane, ne treba ni da držiš. Pa. Kako je cena danas, šta kažu? Pa negdje oko 3 evra kila. Da, to je dobro, ali... Sad je niska cena hrane, prošle godine je bila skupa juh. Hrana, uopšte, sve je bilo životinje jeftine. Da. A sad je kontra? Sad je kontra. Sad da li će biti dobro, da li će se vidjeti na kraju, to ne znam. Cveta je među najprestižnijim ovčarima, nagrađivan. Gde god se pojavi, njegova grla su šampionskog porekla i otišla su na mnoge adrese širom Srbije. O trenutnom stanju, o ceni jagnjadi i o svemu pomalo Cveta priča. Pa evo, počeo se jagnje i tako. Koliko danas jagnjad cena, kako se kreće, šta je? Pa vidi, 556 dinara kila jagnjetine danas. Ali nema ni presica, ni jagnjaca, prasici dostigli 600 dinara kilu. Možeš ti da crtaš na papir samo, ali nema, ne znam šta je to. Mnogo je poubijano svinja, drugo, nije bilo računa držati prošle godine i ljudi su to manili. Je li ima kod Cvete jagnjaca? Pa sad počinje da se jagnjate. Hoće li biti? Pa bit će kasnije, ali onda će i cena pasti sigurno. Misliš? Pa ne, onda mislim, to znam već iz iskustva. Cveto, kaži mi, hoćeš nastaviti mitar i ti sa Djotovom junadom? Nastavit ćemo da radimo da to vidimo. I svinje, i junad, i sve. Pa sad je dobro, sad momentalno. Kako će biti kad dospeš za prodaju, nemam pojma. Sad je dobro. I opet Cveta Murgaški nam daje razlog za zadovoljstvo. Daje primjer drugima da uđu u tov junadi. I još nešto, ovde se radi i stvara, da ljudi ne misle da je Cveti Murgaškom lako. Nije lako, ali ima rašta. I zato skidamo kapu Cveti i njemu sličnim, koji su istrajali u ovom poslu i koji su najveći prijatelji Srbije jer proizvode hranu. I dok je takvih, Srbija neće biti gladna.